Alfredo! Bravo! Jutro ste opitalo me par ljudi, jesi spremio neki govor? Pa nije mi padalo na pamet da ga spremam. Sjetio sam se stihova Alekse Šantića, kaže: volovi jaram trpe, a ne ljudi. Bog je dao slobodu za čoveka. Moj pradeda, pokojni, odavno već govorio je: čovjek ide sam, a vode se volovi. Meni je danas drago da nisam među, uslovno rečeno, volovima, nego među slobodnim ljudima. Ljudi, uprko svemu, mi smo izgurali jednu izbornu pobedu koja nam je ukradena. Meni je drago da sam među vama, drago mi je da vidim prijateljska lica mislećih ljudi ovog grada. Ja sam svima vama zadovoljan, pre svega. Zbog toga se i bavim politikom. Hvala vam i srećno vam.